Drug predsjednik centar for, nije centar for, desni bek. Štoper. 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 Već bio, kao što bio. A, Lilić Pet. Da. Bravo, bilo nekad? Bilo. Danas je pokušalo samo. Da. E, taj pogled u nekad, to me interesuje, u ono prošlo. Pogled u nekad. Da. Pa ovo je pogled, danas je u stvari ta tradicija koju smo prošle godine, nažalost, zbog poznatih okolnosti prekinuli, inače ovo je već, možda ja mislim 10 godina, nevedno, držite me za reč, kada se okupljaju ovi stariji što gledaju, da, što imaju taj pogled u nekad, i da, ovi mlađi koji, ja se nadam, i oni treba isto, da znaju to i nekad. Oni znaju i gledaju u nas kao pogled u nekad. Zašto? To su momci koje mi izuzetno poštujemo, volimo, na neki način vodimo, a oni nas opet s druge strane ne samo poštuju, nego su uz nas i ispred nas. Videli ste i sami u period dok ste bili za vreme utakmice da je atmosfera baš ona porodična, ona prava porodična atmosfera, a tako je bilo otprilike prvenstvo, odnosno prethodna sezona. Ta sezona je otprilike, odnosno ovo je danas neki, ajde, pečat, neka tačka na više nego uspešnu sezonu, najuspešniju u istoriji Tanaska Rajić, odnosno fudbalskog kluba Tanasko Rajić, jesenji prvaci. Na kraju, eto, pokušali smo, nije se moglo, o razlozima ne bih, razloge znaju svi, nešto je do nas, nešto je do drugih, ali nema veze. Ono što je najbitnije, napravili smo jedan ozbiljan korak napred, jedan ozbiljan korak ka zrelijem, jačem i ozbiljnijem klubu pre svega. E sad, ti si predsednik mesta zajednice već nekoliko godina. Šta je bio razlog? Kad je krenulo sve ovo? Fudbalski klub Tanasko Rajić i mesna zajednica Tanasko Rajić, malo je, ne znam, izazano reći, imaju dobru saradnju. Naravno da imaju dobru saradnju, ja ne znam da li je tako u drugim mesnim zajednicama, ali kod nas je tako već, pa već može se reći kao otac i sin. 30 godina praktično od postojanja. Od uvek je dolazilo do prožimanja rukovodstva mesne zajednice, rukovodstva fudbalskog kluba Tanasko Rajić. Eto, malo po malo, išlo se napred, ove godine je napredovala, da kažem, napredovala, ne ove godine, ovih godina napredovala i mesna zajednica i fudbalski klub, rame uz rame. Tu priču, ja se iskreno nadam da će ovaj period koji je iza nas, koji je bio uspešan sa fudbalske strane, ali sa drugih nekih strana, nije, da ćemo sada svi zajedno, eto, od fudbalskog, odnosno turnira u malom fudbalu koji je već očekivan i gotovo izvestan, pa nadalje krenuti opet u ostvarenje onog što zaista želimo, a to je, verujte mi, napredak, odnosno prelazak u viši rang. Možda je neskromno, mesna zajednica priča o prelasku u viši rang. Pa polovina rukovodstva mesne zajednice je u stvari rukovodstvo fudbalskog kluba Tanasko Rajić. Želimo taj prelazak u viši rang, mislim da možemo. A mesna zajednica, ja sam predsednik mesne zajednice, ali znate i sami, jedna od najuređenijih, jedna od najorganizovanijih i najsložnijih mesnih zajednica.